Pozdrav svima, ja sam ZZOBRA i dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Za današnju epizodu će nam biti potreban brod. Izašla je 1.16 verzija, nismo stigli da istražimo jer neko nije snimao, ja nisam, znači vi ste 100%. 100% ste vi krivi, nisam ja, vi ste krivi. Šalim se ljudi, dobrodošli u novu epizodu, ja sam Zobra i vi pratite moje preživljavanje, lajkujte klip odmah i naravno ovo je skeleton, ovo je skeleton zid. Kao što znate u onim novim strukturama koji sadrže ove blokove, nalaze se novi mobovi. Danas imamo da ih istražimo, bar za početak, ali pre toga treba mi neki gold, nešto malo golda da uzemo. I zašto mi to treba? Zato što treba da se tradujemo sa onim pillagerima, imaju nove tradeove, nove stvari. Bum, neočekivano. Imam jednu jako važnu stvar da vam kažem ljudi, gledao sam mapu skoro i nešto se promenilo, nešto mnogo se promenilo. Ja od vas očekujem da mi kažete šta se ovo desilo, znači nešto se novo pojavilo na mapi i to na samom ćošku. Ja ne mogu da verujem o čemu se radi, znači ako neko zna, nek mi javi šta je na ovom QR kodu. Sećate se da smo prošli put imali onaj poklon od roba, mislim da je bio rob. Rob mi je poslao taj poklon, a sada je napisao ovo, QR kod. Ja ne znam šta se dešava. Tako da, ako imate neku ideju, napišite mi dole u komentarima. U svakom slučaju, pretopit ćemo samo ovaj gold u gold ingote i dole ćemo to da postavimo u netheru. Da li mi treba nešto sem broda? Verovatno mi treba neki potion za vatru, ono da malo ne izgorim. Imam pantalone zlatne da me ovi ne nabadaju. Ovdje imam jedan fire resistance potion. Hvala za sub, hvala za sub, čuje se kad se neko suba. E, također ljudi, ponao sam i shield, da, pronašao sam ga u ender chestu, nisam uopšte znao da ga i dalje imam, tako da to je super. A kad smo već kod zvuka, možete da me zapratite na novoj mreži, društvenoj mreži, a to je D-Live. Tamo ću možda da streamujem, još uvijek nije sigurno sve, će proverimo kakva je mreža, jel radi dobro. Razumeš? Ako bude, bit ću tamo i družit ćemo se skoro svaki dan. Može? Može, jer ovako se ne viđamo nešto puno, tako da ako bi se to dogodilo, bilo bi lepo. Idemo ovdje kod mojih tradera i da im ugradimo malo, jel ovo radi, ne radi, treba da ga upalimo. E da stavimo ovdje prvo gold ingote, znači imamo stack, svakom po stack sam ponao, pošto sam ovdje 9 napravio ovih komada, to ste gledali u prethodnim epizodama. Bam, 9 je postavljen i sada sve što treba da uradimo jeste da upalimo ovo. Tako je, sad sve radi, gled sad ovaj klik. Tako je bre, sve klik odjednom. Idemo da im uzemo malo potione, vidim da imaju ovdje ove fire resistance. Trebalo bi da im ukradem, pošto oni imaju i ja nemam. A kad već pričamo o tamo u kom to pravcu idemo, verujem da ćemo da idemo u ovom pravcu, istraživali smo u onom tamo, znate. Evo sad idemo tamo, sad idemo u ovom pravcu, jer u ovom pravcu također nisam nešto preterano istraživao. Što znači da je to prilika za novu avanturu, za novi mansion, kako se zove već. Evo vidite, ovdje sam išao prugom, znate da sam ovdje prevozio u 60 i nekoj epizodi, već to, vi ćete to da mi provjerite u komentarima. Alo bre, ne gađaj. Ne, ovdje mi pruga. Ništa, moramo malo da zakrpimo ovo jer ćemo da padnemo. Ako budem prolazio ovdje pašću jer se ću zaboraviću je. Uglavnom kad smo prevozili, to je to, nismo obilazili dalje, tako da ajmo da idemo dalje da vidimo da li možemo da pronađemo neki onaj crni mansion, kako se zove, zaboravio sam, ali nije to bitno jer ćemo da ga nađem. E, kao što vidite, dolazimo u novi prostor. Nemoj da me zezaš. A, okej, nije, učinilo mi se, mislim da je ovo deo onog dvorca. Dobro je, nije isečen dvorac. Idemo dalje, ovo je novi prostor, tako da idemo i da istražimo. Šta se to nalazi ovdje? Evo ga, nisam ni prekinuo, nisam ni cut napravio. Evo ga odmah, odmah smo pronašli ono što nam treba. Ajmo da se obučemo u zlatne pantalone da me ne bi ovi burazeri napadali. Jer kada nosite zlato, oni vas ne pucaju. Ne gađaju vas, ne diraju vas, vi ste njihovi. U tamo imamo i ove burazere. Oni su cool, treba da napravimo farm u njih. Tako da podsjetite me da napravimo farmu ovih ovdje piglina. Evo ga, ou, vidi ovo, evo ga brut ljudi. Evo ga brut, pronašli smo ga i dođi u brod. I jao, Zobra, gdje si pao sad tu gdje ne treba. Beži. E sad, brute, dođi vamo. Sine brute, zari ti sine brute, dođi vamo. Odi. Op, si glup, pa dođi vamo. To je to, ušao je u brod ljudi.
Znači, ovako izgleda Brut, on diluje mnogo damage-a i uše. Uše magma kriv s njim. Čekaj da idemo, da pogodimo magmu samo, da ne pogodimo njega. Ušla mala magma s njim, pa daj, šta je ovo? Kako je ovo nasilje nadamnom? Ne, ou, ou, ne, ne, skinuo mi je previše health-a. Skinuo mi je 6 srca. Ovo ne sme se dozvoljava. Ajde, uđu, uđu Brod. Tako je. Volim kad me sluša. Znači on, kao što vidite, ima ovo zlatno na ruci. A od koga je to iskopirao, baš se pitam. Znači to isto zlatno imam i ja. Što znači da moramo da ga imamo kući. On će da bude naš novi Milun. Mislim, nećemo da mu damo ime Milun, jer to bi bilo van svake pameti. Biće naš kućni prijatelj, okej? Moramo da smislimo kako da mu iskinemo ovu sekiru da nas ne napada. I moramo da smislimo kako da ga dovezemo kući, jel? Jer ja kuđem u čamac s njim. O! 5 srca! Nije mi dobro! U svakom slučaju, ajmo da plopnemo jedan ovaj Night Vision. Sada se sve bolje vidi. Vi kako je sad belo, kao da pada sneg. Ok, ajmo da otvorimo često je da vidimo šta se ovdje nalazi. Netherite scrap. Pa to je sjajno. Mogli bismo kada napravimo tu farmu da pređemo na cooked pork chop, jer možemo da ga imamo neograničeno. Iako imamo i šargarepe praktično neograničeno, valja menjati malo, znaš. Ne valja sve isto. Čak neki tvrde da je cooked pork chop. Najbolji. Najbolji na svetu. Mogu tu da stavim. Uđu Brod. Man. Nemoj da mi radiš to. Nemoj da mi radiš to. Moram da ubijem jednog. Okej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 hitova treba, ej, momak, 7 treba puta da ga udarim da bi on umro. Pa jel vi ne mislite da je to bolesno, on ima 40 health-a. I zbog svih ovih gluposti poneo sam shulker boksove, tako da možemo da pokupimo više stvari. E da, mogu bi ja i shield da koristim, poneo sam ga i ne koristim ga. Također koristit ćemo izobra shield teksturu. Ako bude radila, nadamo se da hoće. Radi, sasvim cool. Radi sve. Ja moram da se setim da jedem stalno, jer ako ne jedem i nemam health-a, ovi će da me odrobijaju. Znači, ubit će me posle jednog hit. Hoćeš ti da me napadneš, a? Ajde, priđi, ajde. Šta je, ne smeš? Pa naravno da ne smije se kači sa krastavac gengom. Nekako mi se čini kao da nismo sve istražili, jer sve vreme iste stvari nalazim. Okej, ubili smo ovu brazire. Jako, o, lako! Ne, ne Brut. Ne Brut. Pa ne mogu da verujem, umro sam ljudi, umro sam. Sreće, upalio sam koordinate, ali umro sam, brate, ej, umro sam. Alo! Hoću li ja svaki put umreti kad odem u tu? Tu tvrđavu glupu. Svaki put kad sam otišao, umro sam. Ostale su mi još 3 litre. I ova je četvrta. Koje će vratno da nestane sad. Malo hrane, malo vatrometa, malo brodova ako mi neko slučajno naiđe da mogu da ga zaustavim. Pikex, jer mora da iskopam sigurno neki blok i naravno kad sam već kod blokova neki blok mi treba. I to je to, idemo. Nadam se da ću da nađem sve što mi treba. Jedna najvažnija stvar, zaboravio sam da uzem, a to je zlatno nešto. Nešto mi zlatno treba da ponesem, jer ako ne ponesem, onda će ovi buraziri da me izubijaju. Jer svaki put kad odem tamo, svaki put umrem. Ja imam screenshot i znam kuda da idem. Ne možete mi ništa, jer ja znam kuda idem. Inače, sad sam provalio zašto su mi skidali toliko puno srca. Imao sam elitru, imao sam zlatni deo armora koji ne pomaže puno. I imao sam turtle shell koji ne pomaže isto. Imam sreći s obzirom da ovo nije daleko. -228, -1211 su koordinate na koje treba da odem. U svakom slučaju evo ulećemo već u onaj novi deo. I odmah ovdje bi trebalo se nađe taj naš zamak, jel? Evo ga. U ovoj tvrđavi morate da se navigavate ovako. Zagradite sve iza da biste došli tamo gdje treba. I vrlo je sk... Evo su mi stvari, evo su mi stvari. Ako je tu Brut, on će da me ubije. Tako da bolje da ja da zatvorim sve na vreme. Tu su mi stvari, tu su mi stvari. Dobro je, sve stvari su mi tu, prebrojao sam sve i tu je sve. Tako da to je odlično. Okej, ima li nekog ovdje? Op, da otvorimo čest. 17 spectral arrowa! Ovo je cool. Hoću da počnem da koristim spectral arrowe. Mnogo mi se sviđaju. Međutim, nikad nisam imao dosta. Bešte od mene. Bešte od mene, bre. Ej, alo. Dobra stvar kod tih spectral arrowe je što je u ovoj novoj verziji
možete da dobijete spektral erove kad se tradujete sa ovim piglinima, pigmenima, kako se god zovu. Ajde se popnemo gore da imamo da li postoji još neki chest ovde koji sam preskočio i da li postoji još neki brut ovde koji planira da me ubije. Mora pravimo ovako stepenice ovde, jer nemam elitru i ne mogu da se spustim lepo. Tako da samo polako i sve ćemo moći, sve ćemo da uspemo. Čovječe, čini mi se da smo sve istražili, a uopšte mi ne deluje ovo veliko, znači vrlo je malo. I kasnije ćemo da prevezemo ovog bruta kod mene u preživljavanje, znači on će bude jako blizu mene. Družit ćemo se svaki dan, igrat ćemo sudoku. Ako i vi želite se družite nama, subscribeujte se dole na kanal, vrlo je prosto. Samo pomaziš malo crveno dugme. E, sad kad imam skoro ceo armor, pantalone, samo nemam, da im koliko će mi sad skinuti ovaj burazer. 2,5 srca, pa to je ništa, čovječ. U odnosu na 5, ovo je ništa, a sad mogu da primim nekoliko udaraca. U svakom slučaju, mislim da smo ceo ovaj mansion, kako se god zove. Jao. Čuti, okej? Zaboravio sam da nemam elitru. Kao što vidite, pada lava. A šta to znači? To znači da ovde nikad nisam bio, što je dobro, jer možda ćemo da pronađemo baš ono što me zanima, a to je neki novi monument, neki novi nešto. I kao što sam pričao, kao što sam pričao i rekao, dogodilo se. Beži od mene, i ti, i onaj, i vi, i obojica, mrš. E sad, mora da pripremimo čamac ovde, jer 100% će da bude neki brut, ovde nisam bio, tako da stvorit će se brut. U tim zamkovima u kojem niste bili će da se stvore ti brutevi, jer oni su novi mob. Ali kao što ja čujem, ne čujem nikoga, tako da možemo mi da kupimo ove gluposti, ovo je sve moje. Okej, nisam planirao da bod... O, evo ga, brut. To je to, upecali smo ga. Znači, to je to. Tako je, ubili smo ga jako lako, jer kad upecate bruta, to je to. Nema više, znači nemate problema. Malo neka glupa pravila Minecrafta, ali eto, čim uvotiš moba u brod, on je glup. Vidi, e, a zato ova svinja, ona me udari i kad me ne vidi. Znači, o. Beži bre od mene. Ne pričaj sa njim, nabodi ga. Ja kad sam išao u osnovnu školu, to je bila super pesmica, ono, znate, deca uče to i pevaju, ono, bodre se, tako je, razumeš? A danas bi se ta pesma vjerojatno proglasila za nekom, brate, ono nešto haos. Znači, nešto najgore na svetu. Našli smo glavno deo, našli smo glavni deo, ljudi. Aj, brute, to je to, vidi kako sam ga lako uvatio. Ne, brate, ovaj Minecraft postao vrlo prost. Da imamo što ima ovdje, Gilded Redstone, ne sviđa ti se što kupim. Pa vidi ovo, opet ću da pokupim, vidi ovo, pokupio sam sad ovo. Vidi ovo, sad ti smeta i pigmen. Curse of Vanishing na pikeksu, nice, ovo nisam imao do sad. Ovi pigmeni napade, ovaj pigmen ne napada, okej, to je znak za mene da treba da idem, bye. Kao što vidite, facecam, odnosno okolo mog facecama je malo kao prazno, ono, znaš, nema ništa. I overlay planiram da napravim neki možda malo animirani ovo ono. Ako imate neki predlog, pošaljite ga na mom Discord serveru. Imate dole link u deskripciji također. Kad ste već dole, zapratite me na Instagramu. I da vidimo jesu ovi moji burazeri završili. Nisu i dalje traje tradovanje. Okej, baš izgleda nismo dugo bili. Da, još već više od pola. Više od pola je ostalo. Što je okej, ali da, nisam učitavao ove čankove, tako da zbog toga se nisu ni tradeovali, jel? Ali u svakom slučaju vidite ovo, Spectral Arrow, vidite to, Spectral Arrow. Ja ću od sada koristiti Spectral strele jer sad ih imamo. Hoćeš ti da budeš moj tu test subjekat, vidio? Ne, ajde one tamo će da bude. Vidi ga kako svetli! Koje 4 moba nisam ubio? Po ovim statistikama koje sam ovdje izlistao, svakog moba sam ubio bar po jednom. Možda te mobove koje nisam ubio ne piše. Ako imate ideju kojeg moba nisam ubio, znači to je neki od novih mobova, napišite mi to dole u komentarima pošto ja ne mogu da setim. Uglavnom ljudi, to je bilo to do epizode, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, bacite like, a mi se vidimo u nekoj od narednih. A do tada, subscribe, zvonce i BAM! YouTube.